Zdravo svima i dobrodošli u moj današnji video. U današnjem videu sa vama sam odlučila da podelim kako ja to održavam svoj preplanuli ten tokom čitave godine, koji su to proizvodi koje ja koristim i par nekih malih saveta kako da vam taj preplanuo ten što duže traje. Tako da ne bi sad odugovlačala ovaj intro, subscribeujte na moj kanal, lajkujte ovaj video i slobodno mi dole u komentarima možete pisati vaše predloge ili neke stvari koje vas interesuju. E sada, ja sam osoba koja jako voli da eksperimentiše sa stvarima, pa tako volim i sa ovim. Tako da sam ja u brni okreni promenjala pa jedno, ne znam, 100 samopodmljivača najmanje. I nekako se uvek zaglavim na neka 2 samopodmljivača koja stalno koristim. Tako da, prvi samopodmljivač koji sam ja vama htela da vam predstavim, to je moj omiljeni samopodmljivač, to je ovaj samopodmljivač iz Zjaje. Ovaj samopodmljivač iz Zjaje, on je jako hidratantan i sad ja imam jako suvu kožu i meni je potrebno da mi ipak samopodmljivač koji stavljam da mi jako dobro hidrira, tako da je ovo samopodmljivač koji daje onu, nije naranđasta boja, probala sam L'Oreal, onaj Sublime Bronze, to sam ranije koristila, ali ne znam zašto mi se ne dopada, znači daje mi neku jako naranđastu boju. Ovo je samopodmljivač koji vam daje onu preplanulu, onu prirodnu boju i dosta dugo traje, znači ja kad ga stavim traje mi nekih, ajde rećemo 3-4 dana, što je za samopodmljivača kreme, ne govorim za onaj airbrush, što je dosta dugo. Znači, odstoje mi tako 6-7 sati i nakon toga imam ten koji želim. Nakon toga imam ten koji želim, sam rekla. I nakon toga da, imam ten koji, odnosno boju tena koja mi se dopada. Još jedna stvar kod ovog samopodmljivača jest da on nema onaj, ne znam ako ste koristili ranije, znate sigurno kako se onako malo smrducka, malo se osjeti onako, ne znam, je čudno, ali ružno neki taj miris, tako da ovaj samopodmljivač ima malo, ali nema sad jako taj intenzivan miris koji smeta. Nakon toga, htela sam da vam pokažem 2 samopodmljivača koje ja stavljam i na lice. Znam da mnogi devojke, da vi niste baš rade da stavite sad samopodmljivač na lice, pogotovo ako imate problematičnu kožu. Ovo su 2 samopodmljivača koja ja stvarno stavljam na ove lice bez razmišljanja da li će mi izazvati neku alergiju ili da li će mi iskočiti neke aknice. Tako da, to je Sundance ovaj u spreju i ovaj Sundance kao koncentrat. E sada, ukoliko imate baš problematičnu kožu, a opet želite da imate ten u licu, ja bih vam preporučala možda da koristite ovaj koncentrat i da u kreme koje koristite samo da stavite njega, zato što se on ne koristi, ni slučajno ne smete da ga koristite samo ovako, da biste dobili, ne znam, bržu boju ili tamniju, verujte mi, probala sam da... Juste a little more color. Tako da vam savjetujem da to ne radite. Ovaj sprej, njega, znači prvo stavim kremu, ostavim da mi upije krema i nakon toga stavim ovaj samopodmljivač. Trudim se da samopodmljivača, ako stavim na lice, da ni slučajno ne stavljam na skroz čistu kožu, već da, ne znam kako vama, meni se često ovde skuplja i puder, a kamoli samopodmljivač, znači ovde oko nosa i ispod usana, tako da su to neki problematični delovi moje kože i onda izbegavam da samopodmljivače stavljam na skroz čistu kožu. Sledeći samopodmljivač jeste ovaj iz Avona, znači ja imam prema ovom podmljivača neki love-hate odnos, zato što volim ga i daje mi neki dobar ten i lagan mi je, ali sa druge strane ne mogu da ga stavljam na lice, zato što podvredan. Pecka me lice i pecka me malo oči posle toga, tako da izbegavam da ga zbog toga stavljam na lice, a pored toga ima jako puno šimera i onda kad ga stavim na lice izgleda...
Tako da je ovo samopodmljivač koji ja koristim isključivo znači po telu. Nije samopodmljivač na kojem bi se odlučila kao da, ovo je najbolji, međutim od nekih drugih samopodmljivača koje sam probala jeste bolji, ali nije najbolji. Tako da ukoliko vam je on dostupan, mislim ekstra je samopodmljivač, daje lepu boju, ali ja bi se uvek pre odlučila za Zijaj. Jedino, eto, ne znam, da idem leti, da idem, na primjer, u izlazak i da sad hitno mi treba da mi noge budu, na primjer, tamnije i preplanule, stavit ću njega zato što daje brzo boju. Jedino što mi se eto ne sviđa jeste taj šimer, ali po telu je to ekstra stvar, tako da moja preporuka i za ove samopodmljivač. Sledeći samopodmljivač koji sam, kupila sam ga mislim u Liliju, ranije još, koristila sam ga ranije i više mi se malo ne dopada. Jeste Sunkist samopodmljivač. Meni se ne dopada iz razloga zato što je jako težak, jako mi zapušava pore, pokušala sam da ga par puta da ga stavim na lice, ne pokušavajte zato što je jako težak. Mislila sam da će biti kao, pošto je tako težak, mislila sam da će biti i hidratantan, pošto imam suvu kožu, međutim nije hidratantan, samo mi zapuši pore i posle toga dobijem one kao mala aknice, tako da mi se to uopšte ne dopada. Međutim, ovako za telo dobar je i daje lepu boju. Znači, svi ovi samopodmljivače koje sam ispomenula ranije i ovi samopodmljivač daju onaj prirodan ten, znači nije ono naranđasto ružno, daju prirodan ten, međutim, ovo je samopodmljivač na poslednjem mom mestu, uvek bi preuzela neki od prethodnih samopodmljivača, ukoliko baš nema ni jedan, onda ću uzeti ovaj. Sad, moj mali savjet i kako da vaš ten duže traje, svakako jeste da hidrirate kožu. Znači, što više hidrirate kožu, to će vam i delovati tamnije koža i bit će lepša. Duže će svakako trajati samopodmljivač koji stavite, tako da nećete morati često da pilingujete i da ga stavljate opet. Kad smo već kod pilinga, obavezno dobro ispilingujete kožu pre stavljanja samopodmljivača. Meni se dešavalo da ne ispilingujem dobro i onda mi na jednim mestima mi bude malo suvlja koža, na drugim mestima mi bude hidrirana i onda dobijem one flekače. Tako da, moj savjet jeste da i dobro ispilingujete kožu pre toga i ukoliko možete, gledajte da samopodmljivač stavljate u toku dana, zato što hoće da, ovi svi samopodmljivači hoće da ofarbaju posteljinu, tako da možete staviti uveče, eventualno ako ćete obući nešto dole, ali meni je ekstra kada, na primer, znam da ću izaći, dok sam mogla izlaziti, da ću izaći u petak veče i ja ga stavim u petak pre podne, taman mi se boja lepo formira. I onda uveče imam ten, preplanali, a nemam fleke po krevetu. I to je bilo sve za ovaj moj današnji video. Ja se nadam da sam vam pomogla u odabiru vaših savršenih samopodmljivača. Nadam da vam se svideo, da ste pokupili neke korisne savete, naravno ako ste u tom fazonu. Nadam se da ste lajkovali ovaj video na samom početku, kad sam rekla. Ako niste, to možete raditi sada. Šalim se. Ne šalim se. I vidimo se u sledećem videu. Zdravo!